Gradska uprava za građevinsko zemljište i investicije raspisala je tender za izgradnju parkinga sa pratećom infrastrukturom u ulici Ilariona Ruvarc. Parking će se nalaziti na parceli broj 5430 i imaće ukupno 26 parking mesta za putnička vozila, od čega dva za invalide, a na svaka četiri parking mesta biće ostavljeno jedno mesto za sadnju drveta, navedeno je u pratećoj dokumentaciji. Također, deo površine biće uređen i za parkiranje bicikala i motocikala. Vrednost radova procenjena je na oko 9 miliona i 45.000 dinara, a kako je navedeno u pratećoj dokumentaciji, izvođač bi ove radove trebalo da završi u roku od 150 dana. I stanovnici ulice Ilariona Ruvarca kažu da im nedostatak parkinga predstavlja veliki problem. Neopisiva potreba. Vidite sami katastrofu. Nema ni parkinga, nije bezbedno ni za bicikliste, ni za što. Za decu da ne pričam to. Auta su samo kuću parkirane. Mislim da je to svima jasno ovde, ali mora se to pitanje rešiti pod hitno. Jako neuređena ulica, uski trotoari, ljudi moraju negde parkirati, pa se malo i svađaju i tako dalje. Zato ja ne koristim auto vrlo retko, te i ova ulica nije u funkciji ljudskih potreba i ona je jedna opasnost velika, pošto deca pretrčavaju, ljudi voze ovde kao da su na autoputu. Tender Gradske uprave za građevinsko zemljište i investicije otvoren je do 29. jula.